ne radi samo da bi ovog trenutka stvari izgledale bolje, jer mislim niko od nas nije naivan da veruje da bi se to moglo dogoditi. Ali ako ne uradite sad velike i krupne stvari, ili barem stvari u koje verujete, vi onda zaista ništa ne ostavljate u nasleđe. Nikome. Ima mnogo stvari koje nismo stigli, ima mnogo stvari koje nismo dobili dokumentaciju bez koje nismo hteli da sastavimo izveštaj. Već dugo pokušavamo da napravimo izveštaj o Fijatu i o tim velikim državnim poslovima gde želimo pre svega da pokažemo koliko se to netransparentno radi. Znači, kada hoćete da dođete do podataka kako je vlada došla do Fijata. Broj poraza je veliki, ali neću kažem da su to njeni porazi. Ona jednostavno na takvom poslu gde mora da opominje, a društvo je to koje pobeđuje ili biva poraženo, odnosno država je ta u ovim situacijama pobednica ili gubitnik, ili neko iz države pobednika, mi ostali gubitnici, kad već počnem tako da govorim. Ja bih voljela da smo izveštaja tipa Luke ili nacionalne štedionice radili makar 10 godišnje. To je moja ambicija bila. Ali ima nas i sve manje i nekako ljudi imaju i neku vrstu zamora. Stalno im svi stavljaju uši šta ste uspeli, pa kao niste uspeli. I drugo, taj problem što ne možete da uradite naravno ništa ako nemate dobre... Ali imale stvari koje smo imali dokumentaciju. To je velika snaga otrpeti ignorisanje. Znači, vi uradite ogroman posao i od toga ne bude ništa. Znači, uložite silnu energiju, silno vreme, imate dokaze, imate činjenice, ali se ništa ne desi. Ja čak mislim da to nekada ljude više slama u tom nekom naporu, čak nego kritika na koju možete da uzvratite. A kako se osjećate zbog toga što vas očigledno ignorišu? Pa mislim da njih ignoriše život. Ne može da... Ti problemi ne mogu da se ignorišu. Oni mogu trenutno. Znate, to ono iz onoga, kaže, može kako hoće, ali ne može dokle hoće. Ovi problemi o kojima govori Savet se moraju rešiti. Znači, ovako ne može da se živi. Živi u Preljini pored Čačka. Ima pse, koze, baštu, uzgaja muškatle i planira da napravi rasadnik. Tamo sam napravila pravi jedan rasadnik, mali vinogradić, mali voćnjak, sve to na 40-45 ari. To sam za 5 godina potpuno preporodila. To stvarno sad izgleda kao jedna fina botanička bašta. Meni je uvek lako bilo da živim, jer ja mnogo toga volim. Ja sam s te strane jako srećno prošla kroz život. Pre svega to je ona književnost što sam vam rekla, to je meni uvek bilo kao kad odete kući i otvorite Margarete Jursenar i više vam niko ništa ne može. I ja sam od one vrste ljudi koja je kroz život tako lako prošla zato što se nikad nisam brinula šta ću raditi. Ja sve volim da radim. Za mene prosto nikad nema problema. Ja sam to dok smo imali koze sanjala o tome kako ću da napravim postere na auto kad vozim sir i da iznajmim jednu tezgu gde ću to da oblepim tim posterima sa mojim jarcom Jankom i takve keceljice da napravim i da prodajem kozi sir. Sanjala sam o tome. Dobila je nagrade za hrabrost i za osvajanje slobode, ali ne i priznanje da je uspela u onome što radi. Verica Barać ne odustaje, niti to od nje očekuju ljudi koji je podržavaju. Ja mislim da je to osoba koja karakteriše upornost, jak osjećaj za pravdu, drskost. Brutalno inteligentna, sa izuzetnim osjećajem za meru i neko ko zaista danas može da svedoči šta znači odgovornost i etika. U svom javnom nastupu Verica Barać je veoma direktna, znači ona ne preza da kaže svakome u lice ono što misli i što je čak vrlo neprijatno. Dakle, ona ume da kaže, kako se to inače kaže, popu pop, a bobu bob. Znači, nema kod nje nedodirljivih i
to je ono što mislim da ljudi i cene i vole kod nje. Takođe, ona ostavlja utisak u tom javnom nastupu žene koja je izuzetno ozbiljna, čak za neke preterano ozbiljna, oštra i čini se i hladna. Vaši kritičari opet kažu da se vi ponašate u maniru savet to sam ja. I da zapravo savet služi za vašu samopromociju. Pa ne znam, treba to pitati članove saveta. Svi izveštaji saveta i sve ono što mi ili što ja govorim je prošlo kroz savet. Znači ja naravno imam svoju interpretaciju jer ja sam građanin koji tako vidi problem. Naravno kada ga ja prezentujem, verovatno ima svoju moju ličnu notu, jeli? Ali sve što ja radim je u saglasnost članova saveta. Članovi saveta su radili pretežno, znači svi zajedno na kraju oblikujemo izveštaj. Veliko intelektualno poštenje. Nikad ona nije nastupala da bi se ona proslavila i nikada je nisam čuo da u svoje zasluge ubraja nešto što su zasluge drugih. Toliko kad sam se ljudi nagledao koji falsifikuju svoje biografije i pretvaraju ih u roman. Ne mislim da je uvek koristila svoju energiju na pravi način. Prosto mislim da je neki put rasipala bespotrebno, ali to je zapravo Verica Barać. Ona kad veruje u nešto, to je nemoguće nju sprečiti. Gotovo uvek ima jedan isti izraz i ono što mi pada na pamet to je da bi možda najpre mogli da je karakterišemo kao ženu koja se ne smeje. Makar javno. Ona se nikad, ja ne znam da se ikada nasmejala, gledao sam je u dosta nekih emisija. Naravno, to je sasvim u skladu sa onim o čemu ona govori. Ona ima jedan vrlo strog, ozbiljan izraz lica, koji na momente dobije čak i onaj izraz nekog gađenja kada neko pokušava da recimo kaže da ona ne radi svoj posao dobro ili da ne znam da nema dovoljno dokaza i tako dalje. Verica bez ikakve doze straha isteruje pravdu tamo gde niko ne sme ni da pomisli da pokuša da istane tu pravdu. A očito da je žena koja ima čudan odnos prema strahu. Verovatno ga i ona ima na neki način, ali ga drugačije od svih nas pokazuje. Osoba koja je zapravo na jedan specifičan način pelcovana protiv straha. Prvo zato što ja verujem da svako od nas jeste dužan da uradi šta god može za neku opštu stvar. Ja se potpuno slažem sa onim da je jako loše kad dobri ljudi ne rade ništa. I ja inače mislim da mene najviše nervira kad